Ja, za sada je situacija dobra, to znači da nemamo ni sumnju na pojavu afričke kuge svinje. Znači, mi smo krajem februara i u prvih nekoliko dana u martu obišli sva domaćinstva na kojima se čuvaju i uzgajaju svinje. Znači, mislim da to na 711 gazdinstva. Znači, sva gazdinstva smo obišli, pregledali klinički svinje koje su pokazale znači dobro zdravstveno stanje, obeležili i svinje i prasad, tako da imamo za tačnu evidenciju znači nikoliko gazdinstva i koliko svinja imamo na teritoriji opštine Pirot. I ponavljam ponovo, znači situacija je dobra, znači nema ni sumnje ni pojava bolesti afričke kuge svinja. Vi ste to utvrdili pregledom, je li tako? Da. U Gnjilanu ste uzimali krv od određenog broja svinja i ti rezultati bili su dobri, Da, je li tako? u tim kontaktnim gazdinstvima, na tri kontaktna gazdinstva, uzeli smo brisev iz ušnih vena, poslali u Niš na analizu i utvrđeno je da nema sumnje i nema prisustva afričke kuge svinja. Sad to radimo, znači, kod svih, na svim gazdinstvima koje su namenjena za klanje za sobstvene potrebe. Znači, ljudi se javljaju obično ponedeljkom i utorkom, znači utorkom mi uzimamo briseve, u sredu šaljemo u Niš, u četvrtak stižu rezultati, posle toga znači mogu da kolju, znači napinjen samo za sobstvene potrebe. Znači, ljudi koji žele da kolju, najpre treba dobiju od vas odobrenje da bi mogli to da urade. Da, znači Da. moramo prvo da uzmemo briseve, da se izvrši analize i ispitivanje na prisustvo virusa afričke kuge svinje i onda posle toga, posle dobijenih rezultata mogu da kolju za sobstvene potrebe. Prodaje. Prodaja nije dozvoljena, znači nema zabranjeno i kretanje svinja i transport, znači nema kupovine do daljnjeg. Po uzraženom području znači od zadnje dezinfekcije koja je vršena na zaraženom gazdinstvu, treba protekne najmanje 45 dana, onda vršimo ponovni pregled znači svih svinja i ako nema pojavi, nema sumnje na afričku kugu svinja, zabrana se skida, a na ugroženom području posle 40 dana treba da obiđemo i da izvršimo pregled pomenutih svinja. Ako hoće neko da ode van Pirota, recimo, ajde, Aleksinac ili ne znam gde da kupi Ne, to prasad. nije dozvoljeno. Znači, promet svinja je zabranjen znači, na teritoriju opštine. Znači, najmanje 40, odnosno 45 dana. Znači, naši ne smeju da idu ni u druge gradove da Ne, kupuju. ne smeju. Jedino Znači, u prodavnicama. da, u mesarama mogu da, jer sve što se zakolji, što se nalazi u mesaru, znači izvršen je pregled tih svinja ili prasadi. Kako ja računam, kad sam bio ovde kod vas, koji to datum bio, imate to na 20, 22. februar, tako mislim da je. 22. Znači, bit će potrebno tek tamo negde kraj marta ističe tih 45 dana ili malo da, Da, ne, to je 22. mart, matematika. znači 5. aprila negde ističe, posle 5. aprila, znači pod uslovom da nemamo pojavu i sumnju na afričku kugu svinja, mislim da bi trebalo da se skine zabrana znači, za kupovinu prasadi i takođe svinjama. A čuvanje? Znači oni Da li oni mogu, mogu znači da čuvaju posle toga? mogu svakako. E, Oni tako. mogu i sada da čuvaju, znači s tim što samo ne smeju da prodaju, znači ima 700 domaćinstva koji Ovo što čuvaju, imaju mogu da mogu čuvaju, da ali ne mogu čuvaju, i da prodaju i da kolju. ne mogu da prodaju, znači mogu da kolju samo Tako. za sobstvene potrebe, ne i za prodaju.